Može li nacionalna pripadnost da bude Vojvođanin? I dalje niste kolege. Da li će i kako moći da se izjasne građani na popisu sledeće godine? To predlažu Liga socijaldemokrata Vojvodine i Vojvođanska partija. Kome i zašto treba vojvođanski identitet, a ko zbog toga traži njenu ostavku? Koga ona optužuje da ruži i laže? Naša gošća je ministarka za ljudska prava i društveni dijalog Gordana Čomić. Dobro jutro, dobrodošli. Izvinite zbog ovih problema. Nema problema. Sa režijom. Nadam se da će biti sve u redu u nastavku emisije. Dakle, evo ovako, veliku buru izazvala je pa najpre ovaj predlog koji ste vi dobili, a potom je vaša reakcija na taj predlog, pa nam kažete da li je ovo tačno, da li se ozbiljno razmatra mogućnost da na predstojećem popisu 2022. godine kao jedna od opcija bude da kažete koje ste nacionalnosti, koja je vaša nacionalna pripadnost, da vi odgovorite sa Vojvođanina. Ozbiljno se i dalje ne čita u Srbiji. I to je jedina ozbiljna stvar. Sve drugo je uobičajen folklor. I evo vam rezolucija o kojoj je reč. Koja rezolucija? Savet Evrope. Dobro. Dakle, ja sam... Šta ćemo s njom? To je pitanje koje sam ja očekivala na početku, zato što sam rekla da se radi o predlogu za dijalog, zbog obaveza koje Srbija ima prema Savetu Evrope i rezoluciji Komiteta ministara Saveta Evrope koja je doneta u aprilu 2021. A te obaveze predviđaju šta? Piše tu. Pa vi mi recite. Pa nisam ja ministarka. Ne, ali ste novinar. Jesam, da. E sad vidite, ne samo kada je u pitanju ova tema u kojoj je strašno malo činjenica, nego i inače. Političari, bilo ko, civilno društvo, aktivisti, oni imaju prava i da lažu i da ne znaju. Ali mediji moraju da znaju činjenice. I ja sam za to u prvom odgovoru kazala... Novinari treba da pitaju nadležne šta su činjenice, ali tako je. Zato ja vas ovde danas pitam, dakle, šta su činjenice? Šta se od nas traži u ovoj rezoluciji? Činjenice su vam na dva klika interneta u toj rezoluciji. Ali nije u tome poenta. To i kažem da nije, zato što... Pa vi ste tu da kažete. Jesam, naravno. Zvolite, recite, šta od nas zahteva u ovoj rezoluciji da ja ne bih morala sad gledaocima da čitam ovih 1, 2, 3, 4 stranice. Jeste, to je naporno. To čitanje, to sačuvaj Bože. Pa, gledaocima bi svakako bilo naporno da im čitam 4 stranice. Zato mediji postoje. Zato postoji civilno društvo. I ministri takođe. Tako je. Znači, ministri mogu da interpretiraju informacije. Ministri mogu da budu i političari i u ime političke stranke da interpretiraju informacije na način kako im to odgovara. To se radi, to je legalno, legitimno. Kraće se to zove malo laganja, malo neznanja. Ali mediji i civilno društvo moraju čvrsto da stoje uz to. Činjenice su svete, a komentari su slobodni. I tema koja vas zanima je tema o komentarima potpuno neutemeljenim u činjenicama. Činjenica je da se predlog, da se razgovara o budućem popisu, nalazi u rezoluciji Komiteta ministara Saveta Evrope, koja se odnosi na nacionalne manjine u Srbiji. Dobro. I u jednom od tih preporuka... Kako to vezano sa Vojvođanima? Pa da ste pročitali, onda bismo znali svi. Pa dobro, pitam vas i ja. Pa vi ste pročitali, odgovorite mi. Ne razumijem zašto sad vi meni non stop spočitavate da li sam ja pročitala neku rezoluciju. Ja vas pitam šta se od nas tačno traži u toj rezoluciji. Pa to vam kažem. Vi pročitate, vi znate, pa mi onda govorimo o tom članu. Nećemo, pa zato što znam gde je. Obeležen vam je taj pasus na tom papiru. Ajte, vi kažete gledaocima. Dakle, da Komitet ministara kaže da se da Srbija poradi na informacijonoj kampanji dovoljno vremena pre nego što je vreme za novi popis i to tako da informativno posebno se obraća ljudima koji su pripadnici nacionalnih manjina, nacionalnih zajednica, da podiže svest o tome koliko je važno prisustvovati, pristupiti popisu i da govori o svim prednostima učešća u popisu i kako oni mogu da u dijalogu sa državom razumeju koliko je njihov interes da budu popisani i da razmislimo o mogućnosti višestrukog
višestruke pripadnosti ili višestrukog identiteta, multiple affiliation na engleskom, i za sva prava koje manjine u Srbiji imaju, da se država pobrine na vreme da budu konzumirana za popis. Dakle, to ja tu je opet moram da vam priznam, nigde ne videh kakve to veze ima sa Vojvođanima. A zato što niko nije čitao rezoluciju. Pa evo, vi ste meni sad pročitali, ja opet tu ne vidim, vidim nacionalne manjine, ali koliko ja znam, nacionalna manjina nije Vojvođanin. Vojvodina je deo Srbije, region. Dakle, vi deo ne razumete kad ne pročitate rezoluciju. Ne vidim tu prostor, niti bilo kakvu preporuku da neko sutra može da kaže vi recimo, moja nacionalnost je Vojvođanin. Kad ne pročitate rezoluciju. Ali evo, pročitala sam, na primjer, zakone drugih zemalja evropskih. Eto, na primjer. Na primjer, Velika Britanija. Evo, na primjer, u Nemačkoj. Ne možete da kažete ja sam Bavarac. To vam se neće uzeti kao nacionalna pripadnost, ali tako? Ali imate višestruko izjašnjavanje. Kako višestruko? Višestruko izjašnjavanje imate u nekim zemljama Evropske unije. Ajmo u Nemačku, na primjer. To je jedna, čini mi se, i ključna zemlja Evropske unije. Po svim parametrima. I finansijskim, i demokratskim, ako hoćete, i slično. Ja se slažem. I upravo zbog tih vaših pitanja i zbog toga što mogu da vam dam primjer i za Veliku Britaniju, gdje se izjašnjavate kao Velšanin ili kao Evropljanin na popisu, jer je Nemačka članica Evropske unije, Velika Britanija više nije. Pa nam je ona zgodnija kao primjer, jer smo mi članica Saveta Evrope kao i Velika Britanija. Dakle, zato i razgovaramo o tome. Kada se neko obrati sa pitanjem o primjeni ovog stava iz rezolucije, može li biti društvenog dijaloga, naša obaveza je da kažemo, naravno da može biti društvenog dijaloga. Da smo svi pročitali rezoluciju, onda bi znali na čega se odnosi. Pa odnosi se na neku preporuku koja može da se tumači na različite načine. Mislite? Mislite da... S obzirom na to da računam da Nemačka poštuje preporuke Saveta Evrope i da se na tu, recimo, zemlju odnose te preporuke koje ste vi pročitali. Pa ne možete da se izjasnite, recimo, kao Bavarac. Rezolucija Komiteta ministara. Ona se odnosi na sve članice zemlje Saveta Evrope. Pa upravo. Dakle, na način, kako se kaže, organizacije popisa za sve zemlje je postupanje po ovim preporukama. Svaka zemlja u odnosu na svoj dijalog i svoja rešenja donese odluke o tome kako pristupa svojim građanima, dajući im jednu mogućnost da se izjasne ili višestruku pripadnost. I tome služi ideja... Ali ne postoji nacionalna pripadnost Vojvođanin. To ne postoji. Mislim da vam je to jasno. Ja ne znam zašto je... Nacionalna pripadnost. Regionalna da, ali zašto nacionalna? A zašto je vama zanimljivo da se bavite komentarima i navijate za stavove koji znače ne marimo za činjenice, ovo je zgodno da se... A zar nije činjenica da ne postoji vojvođanska nacija? Nacionalnost Vojvođanin. Zar nije činjenica da nemamo 2000 evra prosečnu platu. Dobro, i? Isto je važnosti kao i vaš stav. Da vidim, ja to za Vojvođane. To morate sa ljudima koji ne čitaju. Zato što je to predlog u kome ste vi rekli da će da se razgovara, a ne deluje logično zato što, eto, činjenica jeste da Vojvođanin to nije nacionalna pripadnost. Ajmo još jedan puta. To možda bude regionalna. Predlog o kome će se razgovara je predlog iz ove rezolucije. To je jedini predlog o kome se razgovara. A šta je taj predlog? Hoćete opet da čitam? Pa ne, mislim, nemojte, ali vi ste rekli da ćete razgovarati konkretno o ovom predlogu Lige socijaldemokrata Vojvodine i Vojvođanske partije da nacionalna pripadnost na predstojećem popisu može da bude Vojvođanin. Nikad i nigde. Recimo, gospodin Nenad Čanak... Nikad i nigde nisam rekla to. Nikad i nigde. Dakle, ponavljam. Političari mogu da izmišljaju i da ne znaju. Znači, neće se o tome razgovarati? Ne. Nego će se razgovarati o odredbi u članu. I vi možete pokušavati... Dobro, zašto ste vi to onda povezali sa ovim mojim pitanjem? Ja sam vas lepo pitala, da li će, na početku sam vas pitala, da li će na predstojićem popisu, da li se o tome razgovara... Zato što ne raspolažete činjenicama. ...moći da bude nacionalna. Pa pitala, lepo vas pitam. Pa ne pitaže me, nego ne raspolažete činjenicama. Dakle, ako hoćete da se donese rešenje, moj stav je lični, da novinari moraju imati činjenice da su im svete. Ali vaše pravo da ne marite za to. Ja marim za činjenice. Marite li vi za činjenicu da Vojvođani nije nacionalna pripadnost? To je komentar.
To nije činjenica. Kako? Tako lepo. Je li Vojvođani nacionalna pripadnost? To je komentar. Evo, ja vas pitam, da li je Vojvođani nacionalna pripadnost? Jednostavno je. Vi hoćete da napravite temu na osnovu izmišljanja... Evo, recite mi, ja ne znam. Evo, recite mi, ja ne znam. Da li je za vas, da li vi smatrate da je Vojvođanin... Ma neću da čitam rezoluciju. E, to je problem. Niko neće ništa da čita. Pa recite mi niko... Znači, nije cilj ni našeg razgovora, niti generalnog komentara u javnosti, da građani Srbije budu obavešteni o preporukama za primjenu ljudskih prava koje za sve nas ima Savet Evrope. Cilj je da se razgovara o komentarima koji su neotemeljeni. Ma ne, nego predlogu Lige socijaldemokrata i Vojvođanske partije. Pa nije predlog, to vam i pričam. Pa jeste predlog, njihov to. Pa kako da vam kažem, mora da bude društvenog dijaloga da bi bilo nekog predloga. To je utisak, komentar, stav. Tako imate i duge razne predloge. Ne razumem šta hoćete da kažete. Da Liga socijaldemokrata Vojvodine i Vojvodinska partija ovo nisu predložili. To hoćete vi meni sad da kažete. Oni su predložili društveni dijalog. O čemu? O primjeni rezolucije Komiteta ministara Saveta Evrope za nacionalne manjine. A ne o tome da neko može da se izjasni da mu je nacionalna pripadnost Vojvođani. Nisu to predložili. To hoćete da mi kažete. Ne mogu to da predlože za društveni dijalog. I to da ste čitali činjenice... Pa pročitala sam. Pa niste, čitali ste komentare. Ma ne, pročitala sam. Pa niste, kako da vam kažem, ne biste me pitali da ste pročitali. Znači, to nije predlog i o tome se neće razgovarati. Društveni dijalog. Znate kako se organizuje društveni dijalog? Pa ja vas samo pitam, hoće li se o tome razgovarati. Da li vi znate kako se organizuje društveni dijalog? Gledajte, o tome su se izjasnili, tako, i vlada Vojvodine, ministar Vulin takođe, i koalicija NADA traže vašu smenu, ostavku vašu, ukoliko se uopšte o tome bude razgovaralo, zato što to ne postoji kao opcija. Evo, ja sam ovde pričala sa gospodinom Zečevićem i sa gospođom Ljubinkom, oni kažu da je to potpuno nedopustivo. Strašno. Gospodin Zečević kaže da je još ostalo samo na Brankovom mostu da nam neku granicu i da onda nas tu prebrojavaju. Dakle, svi smo pogrešno razumeli. To hoćete da kažete. Svi, cijela javnost. Ne, nego ništa niste čitali. Ja ću da pozovem gospodina Čanka, da ga pitam da li je on ovo predložio, pošto vi meni sad tvrdite da on nije predložio da se na budućem popisu da postoji opcija da nacionalna pripadnost bude Vojvođanin. Gde da predloži? Vama, da li je predložio da se o tome razgovara? Kako da se o tome povede dijalog? Kako da mi predloži? Za društveni dijalog? Da. Zašto vi niste pročitali kako se organizuje društveni dijalog u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog? Odakle vam prava da pitate šta će biti ishod ako ne znate proceduru? Ne pitam šta će biti, uopšte nisam pitao šta će biti. Pa ste pitali hoće biti Vojvođani nacija? Ne. Pitala sam da li će se voditi dijalog o toj mogućnosti. Vodit će se dijalog o primjeni rezolucije Komiteta Saveta ministara. Da li to podrazumeva i dijalog o tome, o toj opciji da se na popisu neko izjasni da mu je nacionalnost Vojvođanin? Mora biti dijalog da bi se videlo šta su sve predlozi. Koji deo vama tu tačno nije jasan? Ovo je banalan nesporazum. Pa jeste. Zato što ja imam činjenice, vi nemate. Pa recite nam ih. Dakle, da ili ne, vrlo je jednostavno. I brzina kojom vi s pravom i umećem prekidate sagovornika sa nadom da ću ja izgubiti koncentraciju je zaludna. Ne, uopšte vas ne pravi, nego odgovorite celom društvu. Dakle, neće biti da smo baš svi pogrešili. Moće, bit će. Jeste. Onda vi recite, ne, to neće biti deo dijaloga. Ja ću da kažem ono što je zasnovano na činjenicama, a vama da dam netražen savet, da pročitate činjenice. Ma evo, pročitali smo mi, ja u tome ne vidim, odmah da vam kažem, nikakav predlog da Vojvođanin bude nacionalnost. Ozbiljno? Ne, ne vidim. Zamislite da ste pročitali to na vreme, onda biste to znali i pre nego što slušate komentare drugih. Vidite li vi? Ali ne znate. Ali vi ste tu da nam objasnite. Pa ja vam objašnjam, ali se vam objašnjenih ne odmah. Evo, ja prihvatam. Evo, ajde. Meni nije jasno, ja nisam spremna, ne znam činjenice, zato ste vi tu da mi objasnite. Pa vi ste tu da mi kažete, da mi date odgovor. Ja kad bih sve znala, vi biste bili potpuno nepotrebni ovde u ovom studiju. Ja jesam ovde nepotrebna, pošto vi imate ideju o ovom razgovoru u kojih se ja ne uklapam. Pa ja nemam ideju, ali uporno vas pitam da li je to tačno ili ne. Hoće li se o tome uopšte razgovarati? Jedno pitanje ne možete da mi odgovorite već 10 minuta, 15 minuta. Ako hoćete i pola sata, evo da vam olakšam i vama i drugim kolegama, ne postoji tehnika koju novinar može da savlada, koja bi uspela
da mene odvoji od činjenica i nadležnosti ministarstva. Ne postoji. I brzina kojom govorite... A zašto je tako teško govoriti, odgovoriti na jednostavno pitanje da li će se o tome razgovarati? Da li će se voditi dijalog o toj opciji? Nemam pojma da li će se voditi. Ja sam rekla da smo mi otvoreni za organizaciju društvenog dijaloga. Vi ne znate šta je društveni dijalog, vi ne znate šta su obaveze Saveta Evrope prema Srbiji i obrnuto i imate cilj, cijelo društvo kaže sad će Vojvođani biti nacije. Zašto sad ja od toga da ne napravim vest? Ne možete. Ali ja sam vas pozvala tu upravo zbog toga da vi odgovorite, ok, ja ne znam šta je društveni dijalog, očigledno cijelo društvo ne zna šta je društveni dijalog, cijelo društvo nije pročitalo rezoluciju, cijelo društvo nije ministarka za društveni dijalog i ljudska prava manjinska. Znači, nego ste to vi. I ja vas pitam da mi odgovorite na pitanje, a vi uporno izbjegavate da mi odgovorite. Nego vam dajem odgovor koji vam se ne dopada. Pa ne, nego mi odgovorite na jednostavno pitanje. Društveni dijalog se organizuje na sopstvenu inicijativu iz nadležnosti ministarstva ili na inicijativu civilnog društva ili na inicijativu bilo koga ko se obrati ministarstvu i kaže mi želimo da razgovaramo o ovoj temi. Tako su se obratili Vojvođanske stranke. Žele dijalog o primjeni odredbi iz rezolucije Komiteta Saveta ministara Saveta Evrope koja je u aprilu 2021. doneta i stupila na snagu i obavezuje Srbiju da preduzme sve korake da bi nacionalne manjine imale mogućnost višestrukog identiteta, višestrukog pripadnosti s obzirom na to da prosto postoje ljudi koji imaju višestruku pripadnost, a trenutno ne mogu da se tako izjasne kada pristupe popisu. Kada se organizuje društveni dijalog, zovu se svi koji su vezani za tu temu. Dijalog se vodi po pravilima komunikacije i onda se ljudi oko stola ili slože oko toga šta može da bude predlog ili se ne slože. U svakom slučaju obavežu one koji su iz budžeta plaćeni da bude promjena u zakonima, da bude promjena u bilo kom segmentu društva, onda se mi time bavimo. To su činjenice. Sve ovo što je atmosfera, što su ljudi kojima je zgodno da se bave temom tako da, ne znam, upotrebljavaju, interpretiraju sve, to je njihovo pravo. Jedina vest iz svih komentara je da o tome ne sme biti dijaloga. To je jedina skliska u komentarima zato što mi duboko verujemo da svi imaju prava, na kakve god hoćete stavove. Mi imamo obavezu da držimo otvorena vrata za sve koji žele da podele svoje stavove, uključujući medije, i imamo obavezu da pomognemo da se kroz dijalog nađe rešenje koje bi bilo u skladu sa obavezama Srbije prema rezoluciji Komiteta Saveta ministara. Dugo ste bili poslanik u Skupštini Srbije. Kada bi se taj predlog našao pred vama, da ste poslanik, na primjer, danas... Koji predlog? Evo, odmah ću vam reći, naravno, da građani mogu da se izjasne... U kom zakonu? Da je u bilo kom budućem zakonu. Ne može u bilo kom zakonu. O popisu. Zakon o popisu. Šta piše u zakonu da, o popisu? Piše, da piše u zakon da može da će se uzimati u obzir, dakle da će se prihvatati da neko kaže moja nacionalnost je Vojvođanin. Da li biste vi podigli ruku za taj predlog? U sadašnjem zakonu nema moja nacionalnost je Srbin, Hrvat, Mađar. Znam, ali se grupišu... onako kako se grupišu, kao što dobro znate. Ne grupišu se. Imate član 6 zakona o popisu, članove 11 i 12, koji definišu sve ono što je na papiru ili digitalno, kome pristupa lice koje se popisuje. I ono što može da se menja je dodatak za broj odgovora kojima vi možete da pristupite ako želite. Dobro. I kad bi taj dodatak, jedan od tih dodataka bio Vojvođanin, da skratimo priču na suštinu, a ne... Ne može, zato što onda morate da navedete sve nacije u Srbiji. Morate znati kako se... Opet dolazimo do toga. Vi očigledno to shvatite kao naciju, nacionalnost, ali to nije nacionalnost. Znači, ako hoćete da upišete Vojvođanin u član zakona o popisu, morate upisati... I Šumadinac, i Sremac, i Srbin, i Hrvat, i Mađar. Dakle, svih 23... Pa ne, ali zar nije to mešanje baba i žaba? Nije. Srbin i Mađar nije isto što je Šumadinac i Vojvođanin.
Nije. Srbin je nacija, Mađar je nacija, Šumadinac i Vojvođanin nije. Sad možete da kažete regionalnu pripadnost. Pa možete, da. Ali ne može da vam se to upiše u list popisa. Tako je. I hoće li tako ostati? Ne znam, to zavisi od dijaloga. Jel biste vi se saglasili sa tim da vam se upiše u list popisni nacionalnost Vojvođanin? Ne upisuje se vama u list ništa. Vi se izjašnjavate. Ma dobro, ali kad se izjasnite da vam se upiše u list, sad ste vi to sami rekli. Vi se izjašnjavate. Dobro. Imate problem sa nedostatkom činjenice kad je zakon o popisu u pitanju. Ajte, molim vas, mi odgovorite na pitanje. Vrlo je jednostavno. Sad ste sami rekli. Nerviram. Ne. Ajte, molim vas to. Ne, samo mi odgovorite na pitanje. Mislim da je vrlo jednostavno. Jeste, skroz je jednostavno. Član 6 zakona o popisu. I u članu 6 mora biti navedeno sve ono što Srbija želi u popisu da bude predmet obrade podataka. Dobro. Tome služi društveni dijalog. Šta je trenutno u tom članu 6 navedeno? Isto je, to vam nisam donela napisano. Ajte, recite mi. Znate, sigurno sam. Naravno da znam. Sve podatke iz popisnog lista. Dobro, dakle, dobro. Svi ali koji se popunjavaju. U ovom delu, dakle, Srbin, delu? Mađar, Srbin, Mađar, Rom. U kom delu? Pa šta piše kako tu? Kako se izjašnjavaju Romi? Ne znam, vi mi recite. Kako se izjašnjava? Kako možete da s toliko sigurnosti pristupate temama, pa nemojte, molim, rezolucija, ne znate kako ovo, se izjašnjavaju Romi? Pa baš ste okrenuli nekako na oprvo. Nisam ja ovdje da odgovaram na vaše pitanje, nego i na moje. Vrlo jednostavno. Slušam. Da li, sad vi ste pomenuli, Srbin, Mađar, Šumadinac, Vojvođanin, je li vaš glas ide za to? Da. Sve to može da bude nacionalna pripadnost ili ne? To ne može da bude nacionalna pripadnost, može da bude samo regionalna. Isto piše šta je nacionalna pripadnost. Tako da ako znamo šta je nacionalna pripadnost, onda smo to pročitali. Je li Vojvođanin nacionalna pripadnost? I regionalna. Dobro, znači ne može da bude ovo. Gde ne može da bude? Nismo ništa toga došli. Došli smo do toga da vi ne znate činjenicu o tome šta ne ocenite. Jeste vi Srpkinja? Pa vi ste meni malo pre rekli da jesam. I da li postoji način da vam bilo ko ponudi, bilo šta, u bilo kom popisu i da vi rešite da niste Srpkinja? Ne postoji. Zašto? Zato što znate šta vam je identitet. Naravno. Da li možete da zamislite da postoje ljudi u Srbiji, pripadnici nacionalnih manjina, koji su iz najmanje dve etničke kulture i strukture, sa majkom Mađaricom, ocem Slovakom, sa ocem Hrvatom, sa... Dakle, oni ne mogu da se izjasne... Pa dobro, ali tako i u drugim delovima Srbije, nije to samo za Vojvođanin. Ja vam kažem da oni ne mogu da se izjasne s takvom sigurnošću kao vi. Kako se vi izjasne? Ja se izjasnem kao Srpkinja, zato što sam Srpkinja. I nema nikoga ko bi meni mogao reći... Nemoj to, odustani od toga pa napiši drugo. To je uvreda za ljude koji imaju svest o nacionalnom identitetu. Ne vredi. Ali istovremeno, naravno da ne vredi, zato što vam nedostaju činjenice iz zakona o popisu, iz definicije nacionalnog identiteta. Ali vi ste došli da odgovorite, mi ste odgovorite, vi napadate mene. Ne napadam, ja vam samo nudim da čitate. Ja sam dala rezoluciju. Pa nemojte mi nuditi, nije to poenta. Ja pozovem nekoga, sad pozovem ministra financija, on mi kaže, pročitajte zakon o budžetu. Tako je. Znači, on je tu, pa ne, izvinite. Mislim, ja kad bih čitala sve vaše zakone, onda niko od vas ne bi bio potreban. Pročitam baš sve što vi možete da pročitate. Zato ste vi možete da odgovorite. Možete to sve na dva klika na internetu. Ma najbolje ja da pročitam sve vaše propise. Zavisite koliko ja nerviram političke protivnike kada sada tako nerviram vas. Zbog jednostavne činjenice. Mene samo nervira to da smatram da su činjenice svete. Da odgovorite na bar jedno pitanje, a vi uporno izbegavate. Ali dobro, vi znate odgovore. Ajmo samo da na kraju odustajemo od ovoga. Postavim ovo pitanje. Nije to loše tako. I onda kad odustanete, onda pročitate, pa onda ponovo pričamo sve. Ne, nego vi dođete, pa mi odgovorite konkretno na pitanje koje vam postavljamo, vrlo su jednostavno. Činjenice su svete, komentari su slobodni. To što vi zamišljate, da ja treba da vam dam komentare. Ja sam komentarisala ništa, ja sam vas pitala, ali nećete da mi kažete. Pa da li će to da bude... Jer vi meni nabrajate nacije, nabrajate mi kao nacije Srbin, Mađar, Vojvođanin, Šumadinac. Ne nabrajam. Je, pa premotajte snimak pa ćete vidjeti. Ja ću da premotam snimak, nabrajam član 6. Zakona o popisu u kojem piše šta sve mora biti na listu. Hvala vam, moram da idem dalje. Moje posljednje pitanje, zakon o istopolnim zajednicama, šta se s njim dogodilo?
Zakon o istopolnim zajednicama je čekao ekspertsko mišljenje istog ovog Saveta Evrope, kojem je Srbija članica. I zakon o istopolnim zajednicama je prošao i drugi krug, odnosno ima pozitivna mišljenja svih ministarstava, kao što ih imao i pre ekspertskog mišljenja Saveta Evrope. Zašto je ekspertsko mišljenje? Zbog toga što je to materija koju svaka država, svako društvo uređuje shodno svom domaćem zakonodavstvu, a Savet Evrope i njihovi eksperti služe da izmere da li smo to uradili zaista u skladu sa sobstvenim zakonodavstvom, sobstvenim pravnim okvirom, u skladu sa Ustavom i sa drugim zakonima, jer je to ljudsko-pravaški zakon. Treba da napravimo dogovor sa predsednicom vlade kada će doći na vladu i kada prođe kao predlog vlade, onda je u vlasti Skupštine šta će da bude sa stavljanjem na dnevni red, šta će da bude sa odlučivanjem, sa amandmanima, sa svim onim što podrazumeva jedan normalan tok donošenja zakona. Hvala vam. Hvala vama. Nadam se da ćemo sljedeći put komentari su slobodni, a činjenice su svete. Pa ja ne znam što to govorite. Ja sam apsolutno slažem sa tim. Pa možda vama. Meni ne nedostaje. Onda dobro. Ja sam vas pozvala da odgovorite na pitanje. Onda dobro. Hvala vam.